Darko Lazić, prvi sam ga povezao da je to naš Maluma i nisam pogrešio. Nisam pogrešio. Malo uman. Samo Darko, kako si ti krenuo, ali ne moš narodu udovoljiti. Ne valja Darko kad je gojazan, ne valja Darko kad je mršav. Ne valja Darko kako god da okreš. Kako god da okreš. Tako Darko, da sam, prestao sam da se borim s tim, ne udovoljavam nikom nego sebi i to je to. Tako, ja sam, koliko imaš kila sad, Darko? Lakše sam tebe, 20 kila sigurno. Znači, ja sam sad Darko Lazić za tebe iz prošlosti. Ti si Darko Lazić iz mog detinjstva. Darko Lazić. Ej, koliko si smršao ti zapravo? 88. E, ovako, ja sam našao garderobu Darkovu pre nego što je smršao. Je li ovo tvoja garderoba? Jeste. Ja, možeš ti ovo da ogrneš? A samo da vidim koliko si se smanjio ili šta je ovo? Ovo su neke pantalone. Da, to je moja trenerka. Trenerka, dobro, tu ne može da se vidi. Joj, sunce ti. Oho. To si bio ti, Darko. Možeš dva puta. Čoveče, pogledaj, dva čoveka lagano. No, to a to mora da vidiš. Šta je to? To je posle, to je kad sam bio baš naj. To je posle. Kad si bio baš Darko. naj. Triple X si bio to. Što kažem, vrati mi Darka iz detinjstva. Da. E, ovo je baš... A meni knap, gle, ovo, ne mogu kao da zakopčam. E, ovo je baš ono. Brate. Ao, Darko, brate. Ti možda radiš trikove, ono, kao mađioničar. Ne, vidi obraz. Sad mi dođe kao onaj Bade Mantin naš, ono, kao za kuć. Kao neki gospodin. Pa dobro, ja sam na dobrom putu, Darko, da te nasledim. Poklanjam ti, doćeš ti na moju kilažu polako. Znači, nemoj, molim te, brate, čuti. Nemoj, molim te. E, ali svaka čast što si isterao to i što... Samo, jel imaš plan da se zaustaviš nekoj kilaži? Znaš kako, ja sam smršao, bio sam još 5 kila niže. I onda to jako ružno izgledalo, pa sam se zadnja dva mjeseca toliko borio, ceo život se borim da smršam, a zadnja dva mjeseca sam se borio da se ugojem. Ja sam se 5 kila ugojio za dva mjeseca i jedva nekako, znači pio sam noću kolu, slatkiše, znači ono kad krenem da spavam stavim Milku od 200 grama pored i budim se noću i jedem samo da bi se ugojio, jer je zaista bilo preterano. Brate. Ovo je 80 kila, moja prava kilaža i to je to. Ja to za 3 dana. 5 kila, gore. Ja sam mogao i na dan 5 kila kad se ne bilo. Ali, brate, viš kako je to muka, sad znaš kako nama modelima bilo kroz život teško gojiti se. Dok nisu došli neki godi. Idealno, tako da neću da menjam sad ovo. Da.